Pričali smo o rastu, uspehu, međutim, jednu stvar smo izostavili, nije toliko fancy, a to je anksioznost koju si ti zaradio na tom putu. Kako je to izgledalo, to jest kako i dalje izgleda, šta se tu dešava, kako uopšte izgleda za ljude koji ne znaju šta je anksioznost? Pa generalno, brate, nije fancy, fancy je, brate. Znaš, ono, dosta ljudi je ima, ali ne pričaju o tome. Znaš, ne znaju kako da je reše, ne znaju kako da se suprotstave njoj. Ne znam, ono, ja sam skoro pročitao negdje na Instagramu, kao, anksioznost je dobra. Prate, to je kod mene triggerovalo, ono, takav bes da ja nemam reći. Zato što ti ako kažeš da je anksioznost dobra, ti nisi prošao. Ne postoji. Ja mislim da ne postoji period u mom životu gdje sam se ja gore osjećao nego kad sam imao anksioznost. Znači, kako si dobio to prvo? Kad si prepoznao stvari? Prepoznao sam manje više, jer sam ja sve vrijeme imam nekog terapeuta s kojim radim. Jer dosta ljudi ne stižem toliko da blame s ljudima i jednostavno nemam s kime da pričam toliko. Pogotovo ne o nekim, razumeš, ono, odlukama, stvarima, nekim mojim razmišljanjima i tako dalje. I onda opet mislim da imati terapeuta malo da te usmeri u to tvoje razmišljanje, da ti to malo promisliš bolje, je dobra investicija. I, brate, ja sam, znači, imao koronu prošle godine, negdje početkom marta. I mene je korona razvalila. Znači, ja sam bio bolestan fazom 3-4 dana. Ono, znači, nisam mogao ništa da radim i to je generalno posljedica koliko god ja bio fitness trener i tako dalje. Jebi ga, nisam vodio računa o svom zdravlju toliko, više sam se predao tom poslu i, brate, rekao sam ti, znači, ja sam gazio 3 godine, brate, 2-3 godine, razumeš tako, gdje sam spavao jako malo, stresirao se jako puno, htio jako puno da uradim stvari tokom dana, mislim, opet treba da imam, razumeš, na umu da treba spavati, treba voditi računa o sebi, jer na duge staze nećeš opstati. I posle nekog vremena, znači posle korone, ja sam krenuo da imam te neke tripove da je meni loše. E, poraz, loše ti je, ali ne znaš šta ti je. Samo te uhvati ta neka panika i loše ti je i kušite i stežete. I ne možeš jednostavno došto je objasniš ni ti opišeš šta je. Evo ja i dan danas ne mogu nikome da objasnim kakav je to osjećaj. Znači, totalno je ne možeš da ga prepoznaš, dođe ti, brate, kao neki, probudi ti takav strah i nemir da nije humano, brate. Ja zaspim i, brate, krene da me cima. Ja zaspim i opet me cima. I reko, šta je ovo, i ovdje me nešto boli. Ja reko, gotovo, sad će srce, brate, to je to. Nemam pojma ni ja. I tripuješ se, znaš, pumpaš sebe i ne možeš da se opuzdaš. Znači, koliko god razumeš, ti se prvi put susrećeš sa tim i, brate, prvi, drugi, peti. Na to uveče ti se javljalo? Uveče mi se javljalo, jer preko dana imam obaveze, brate, i ne razmišljam o tom, i onda kad legnem da spavam, kad se krenem da se iskuliram, samo krene da me kida, brate. I ne spavam, to je to, brate. Znači, to što sam pokušao da zaspijem, to je moje jedino spavanje. Znači, 5 minuta. I ništa, brate, to je počelo tako što sam ja išao, brate, kod lekara, znači 10 dana, svaki dan, ujutru, brate, urgentni, 3-4 ujutru, nećete pustiti zbog korone, nemam pojma ni ja. Ja sam na kontrole si išao, to je stavljeno ispitivanje. Moje, da, brate, sve top. I onda, brate, ja krenuo s tripom za srce i tu kreće ludilo, gdje sam ja, brate, išao jedan, drugi, treći, brate, kak je ultrazvuk od 5 ljudi, ono, za 3 dana posjetio, ja mislim, brate, 7, ono, kardiologa. Buraz, ne možeš da veruješ. Moja djevojka u tom trenutku ne zna šta mi radi. Znači, ja kao, ono, probudim je, nije mi dobro, brate, ono, možeš, molim te, mi pomogneš nekako. I ona kao, ajde, i pokuša nekako mi pomogne. Ja je, brate, otjeram u kurac. Ne mogu, znači, bukvalno postaneš, ne znam ni šta postaneš, brate, to je, ne znam, bukvalno, ne znam možete kako da ti objasnim kakav je to osjećaj. Jednostavno, brate, neki moment ludila, u jednom trenutku sam bio, brate, mislim da je bolje ono da ja ovdje, brate, crknem stvarno i, brate, ne želim da se više maltretiram. Ujegot. Znači, pa da, brate, iscrpite, brate, znaš ti šta je, brate, 3 dana ne spavaš. 3 dana, brate, stvarno ne spavaš, spavaš sat vremena i to je to i probudite takve aritmije. Mislim, tripuješ da imaš aritmije, ni nemaš aritmije. Znači, ti nemaš ništa od toga, nego samo kreneš da se tripuješ, pa tipa
nemam pojma, nije ja tu mi pomagalo jedno vreme da se tuširam. I onda, brate, krenem da se tuširam, počne me guši, brate. Ne možeš doći do vazduha, brate. I onda izađem iz tuš kabine na ledeno, ono da me produva. I, brate, kao malo mi se skure, ja se vratim, opet krenem da se gušim. Ništa, ajde, kao malo me ono popustilo, brate, i desi se da tipa treći dan, ono, od umora, ne možeš više, brate, kao legno da spaš neki 5 sati i to je to. I onda desi, ono, ponesvestiš se od umora, ne jedeš, ja sam tad, brate, smršao haos. Znači, to je ono što sam ti ja rekao, brate, sve što radiš, brate, ima neke posledice. Znači, ono, ti ne možeš da očekuješ, brate, 3 godine, da gaziš takvim tempom, da ne vodiš računa o svom zdravlju, da ne spavaš, da se stresiraš stalno oko milion stvari, pogotovo kažem kad je počeo pić, brate, ono, mislim, prodaja ništa, ja, brate, dao brdo para, meni slika na feedu 100 evra, znaš, nije to malo. I znaš, daješ sve to, brate, ono, korona ti, niko te ne podržava i dalje, i znaš, zajebano je, brate, u suštini. I onda, brate, mi igrom slučaja tako, ja opisujem tom psihoterapeutu i kažem, brate, ne znam više šta da radim, ne mogu ovako, ono kaže, brate, a mi se nismo čuli tih prvi 10-15 dana, ja sam stalno odlagao da se čuvam. Onda sam joj zvao jednom u sred dana, kada sam posle, nemam pojmenja kakvih analiza, povadio sve moguće za krv, brate. Znači, toliko sam para pukao u tom periodu na kontrole, na rezultate, na nemam ti pojma ni ja šta, da to nije bilo humano. I ona kaže, pa ti, brate, imaš napade anksioznosti. Ja rekao, holy fuck, rekao, šta je sad to, brate? I ona meni malo objasni, krenem da radim sa njom i shvatim da njen pristup u tom trenutku meni ne odgovara. A šta je bio njen pristup? Pa njen pristup je da ona shvati, da ona tebe natera da ti shvatiš da ti imaš anksioznost. Ok, buraz, rekla si mi, kapiram. Šta sad? Šta ja da radim? Daj ti meni konkretno kako ja to da rešim. Međutim, jebi ga, ona nije psiholog bila za to i meni moja, da kažemo, project manager, što mi je u piću, jel ta moja najbolja drugarica, kaže kao, kao ima tu neki lik, moja neka drugarica je išla davno kod njega, isto imala anksioznost i rešila. Nije prošlo, brate, sekund. Ja kažem, nađe mi broj, zove. Ona kako mi je poslala broj, ja sam sutran sa čovekom. Ne, ja sam taj dan sa čovekom ugovorio seancu. Znači, to je bilo, brate, 4 popodne, ono, tačno se sjećam i gde sam bio u tom trenutku, ono, bio sam bukvalno na skretanju tamo kod Delta City, išao sam kupim neki tuš, brate, nam pojma nije. Znaš, mi nešto puklo, da puklo mi crevo, brate, ono, zato što mi je trebalo tuš, jer morao sam da blim u tuš uveć od anksioznosti, da me malo iskulira. I, brate, krenem da radim sa njim i dolaziš kod lika koji ti daje takve savete da ti bukvalno si skeptičan što uopšte radiš sa njim. Znaš, brate, to su malo neke stvari koje su, ono, ja to kažem, next level shit. Šta kažeš? Pa, brate, znači imaš neke dve opcije. Imaš kao opciju da pumpaš, razumeš, i to je ako ti je loše, da ti, brate, pogoršaš sebi situaciju. Znači, ako je tebi loše i tebi se tipa uzlupalo srce, da bleš, brate, i da skačeš da ti stvarno uzlupaš srce. Znači, da pokažeš da si ti luđi, brate, zapravo od toga. I, brate, i bila je ta opcija i bila je opcija da se ti suprostaviš tome tako što ćeš da pišeš, nema pojma, nije neka ludačka pisma kako si ti okej sa smrću. Ne seri. E, brate, bukvalno. Znači, ako mi rekao, ja rekao, brate, aj ne seri da to treba da radim. Kaže, masu ljudi to ne radi, masu ljudi, brate, se bori s anksioznostim jako dugo. Šta si ti odabrao ta dva? Oba. Ja nisam mogu, brate, više da se suzdržim. Mene nije bilo sramota, brate, da ja u javnosti, brate, radim bilo šta, samo da mene to prođe. Čekajte, kako u javnosti? Šta te krene sad ovde, na primjer, sad te krene i... Pa, dobro, sad ništa, sad bi ono bio fuzon, aj prekini podcast na kratku, malo da odšetam tu i to je to. Razumeš, sad kad imam napad anksioznosti, to je smešno. Znaš. Ali tad je bilo... Ali tad je bilo da ja ne mogu se obuzeti. Znači, pukom krene me guši, ja kažem, važi, samo se pomeri malo u stranu, razumeš, da me baš neko ne vidi, će mi pomisliti da sam lud, i kažem, guši se, sad ću da ti pomognem, brate, da se uguši, i krenu se dan. Bukvalno rukama, brate, i kažem, sad ću ja da se uguši, neko neće mene, brate, ova anksioznost da jebe, sad ću ja nju, neko nećeš. I, brate, tako, razumeš, ono, to, pa sam pisao, nemam pojma, nija pisma, pa sam pričao, ono, anksioznosti djevojka, moja djevojka u tom trenutku, ono, dok smo bili zajedno, odlepila. Znači, brate, ja, ono, mi krenuli na more, i, brate, se krenuli u Grčku kolima, to je išlo do te mere, ja sam stigao, bio, brate, do izlaza, tamo, kao onim autoputom ka Nišu.
I ja, brate, zaboravili smo, brate, anksioznost. I ona kaže, šta? Ja rekao, brate, nismo je poveli. I ona kaže, nemoj me se jebaš, ja, brate, okrećem, idem kući i kažem, brate, otvaram vrat i kažem, ajde, anksioznost ulazi u kola. Čekaj, stigo si dokle, vratio si se... Vratio sam se, brate, s izlaska iz Beograda, brate. Znači, ja sam, brate, lupo krenuo sa Vračara i dobro, dobro. Sam se setio. Znači, nisam ja otišao nešto puno dalje. Dobro, a vratio si do stana? Vratio sam se nazad do stana, brate. Vratio sam se nazad do sobe, brate, kao ono, anksiozno si, ajde, brate, kreni, idemo. Idemo na more, idemo na odmor, brate. Što si to čekio? Pa, bure, zato što sam želeo svim silama, brate, da prestane. Zato što to je bilo meni toliko teško da ne znam. Znači, kažem ti, znači, meni je to, brate, u tom trenutku, ja... Ne znam, brate, ja jednostavno sad kad mi neko kaže anksiozan sam, ja hoću da odlepim. Zato što, druže, nisi anksiozan, veruj mi, ne želiš da budeš. A ujebote, ja nisam znao da je to toliko... Ne, do te mere, ja se, brate, vratim nazad i ona kao, me zajebavaš, Stefane. Ja rekao, ne, rekao, brate, opuštam se, sjeća ona pozadnje. I ona me gleda, kaže, okej. Okay. I ništa, brate, to si ono, kao gledam film, ja, brate, kako gledamo film, ja kažem, čekaj, pomeri se, brate, ovdje malo da napravim prostora, mi sjedne devojka, brate, mislim, koja devojka, pa moja anksioznost. Sve u tom trenutku zvala devojka, razumeš? Ono, želeo sam da stalno bude prisutna. Jer ti kad želiš da stalno anksioznost bude prisutna, ona nije tu. Jer on je meni, brate, na primjer, lik rekao kao, brate, ali ti misliš da može tek tako da bude kao anksioznost prisutna? On kaže, to je samo ti ako ne želiš jer se plašiš. Ja rekao, okej. Okay. On kao, idi sad, brate, u WC, sedi i moli se 20 minuta da dobiješ anksioznost. Mi završavamo razgovor. Brate, meni priprema da ja odem, da se molim da dobijem anksioznost, čuku i po vremenu. Ne smem, brate, istripovo se gotovo, rekao, ako me sad sastavi, a taman je nemam, rekao ću malo da iskuliram i ako je dobijem, gotovo, brate. I ja odem, brate, znači u WC i 20 minuta, molite, dobijem anksioznost, molite, anksioznost, dajde, dođi, ovo, ono, i brate, ništa. E, rekao, okej, kapiram kako funkcioniš. Nemam pojma, imam se, brate, malo kako ti kreneš da se suprostavljaš tome, malo krene, brate, da menja, anksioznost krene da ti se menja. Znači, neće više te udara na srce, će udariti na gušenje, pa neće na gušenje, pa će te šaliti se da uzimaju ruke i noge. Pa potom će može ti proizvati, brate, i ona da imaš problema sa stolicom ili tako nešto. Znači, šta baš, da ti se oduzimaju kao brate, utrnule ja, ili... Utrnu. Ne možeš, brate, više, ja držim volan i bukvalno, to je to. Mogu i u vožnji ti se dešava. U vožnji, brate. I samo uzmem i stanem, pa sva četiri. Znači jedva upalim sva četiri, samo stanem, brate, se iskulira, brate, iskulira se, ja nastavim da vozim. Oduzme ti se noge. I ja nekako, brate, ono, kočnicu polako, brate, samo da stanem. Znači, baš je bilo, brate, fucked up i kažem ti to, mene je to tako pogodilo da ja nisam znao, brate, da je bijem. Znači, ja to kad pričam nekome, meni niko, brate, ne veruje. Razumeš, ali kao, mad lupetaš, poraz, ne lupetam. Ne možeš da se obuzdaš, ne možeš da shvatiš kako to funkcioniše. I onda nemam pojma, ja prošlo je tu tipa 3-4 mjeseca, meni je to krenulo, brate, da se smanjuje. Nemam pojma ni ja. I onda je došao trenutak gdje sam ja, nemam pojma ni ja, nekog malog vozio, nemam pojma ni ja gdje i gdje si mi se, brate, u saobraćaju, ono gusto, brate, ne možeš se pomeriš, ne mogu da izađem, ne mogu da pričam sam sa sobom, brate, glupo mi pred njim, jer, mislim, ono, klinac je, brate, gdje će da pomislit će, da. Pomislit će, brate, gdje ovaj ludak me vozi, brate, poznam policiju. I, razumeš, ono, tu me, brate, stisno i nikako nekom koga ja njega odvezem i, brate, meni je tu krenuo takav bes. Znači, ja se ne sjećam kad sam ja bio, brate, besni. Ja sam tako krenuo da lupam pesnicom, ono, o volan. Čak sam, brate, to tako lupio da sam, brate, zakačio bio na trčni televizor, brate, kao u kolima i polomim. Mislim, to je bilo stvarno slučajno, ono, ali u tom trenutku sam bio toliko besan i onda sam išao vičem. Doslovno, ono, ne mogu da verujem 27 godina, razumeš, imam anksioznost, šta me, brate, ovo, razumeš, jebe, doslovno. Znači, ja sam... Prsu si što nisi mogu u tom trenutku da se iskontrolišem, brate, znaš, ono, u saobraćaju si buraz na sred raskrsnice, meni doći samo da izađem iz kola. A ne možeš da izađeš iz kola, brate, udarit će mi neko kola 100% od Beogradu, ljudi, ne ferma i 2% kod voze. Udarit će mene neko. Razumeš, a mislim ništa taj mani, brate, da ga isparanoišem, brate, pomisli ko zna šta, ono, lupo mi. I, brate, uglavnom, ja kažem, ništa, sad ću ja, brate, jednostavno da rešim ovu situaciju, lepo. I, brate, mislim, ja se nadam da on niko neće pušavati kugu da ima anksioznost. Ovo je ono iz mog ugla. Ništa, brate, ja seo u kola i vidio banderu. Sad ću ja, brate, skucam u banderu da završim s vama. To je to.
Znači, rešio sam, brate, i ne mogu više da trpim ovo i ja se u kurac. Čekaj, šta si te da se ubiješ? Da. Ne se... Ne, mislim, ne, stvarno. Aha, mislim, ne, to ne bi uradio nikad. Razumeš, vam sa onom ponom život do jaja. Ali u tom trenutku ja sam bio u fazonu, slušaj, ako će mi nestane, ima da ukočim milimetar pre bandere, ne interesuje me kako. I stvarno, brate, ja na kucu kola, brate, na 120. I, brate, u banderu. I nekako, brate, stanem stvarno malo od bandere i matori od tog trenutka meni anksioznost je skroz ono smanjila. O jeboti, jesi lut. Pa, mislim, ne možeš, brate, znaš ti šta, brate, to ti 5 mjeseci, brate, jebe. Znaš, i ti 5 mjeseci živiš u strahu. Ne možeš u javnost, ne možeš da radiš. Znaš, kakva mi je koncentracija, gledam, goram na update i, brate, saporajem. Znači, pročito sam, brate, sve i saporajem što treba da odgovorim, brate. Čitaj opet. I, brate, ne mogu da ukapiram poruku, brate, razumeš? Ono, jednostavna je poruka. Pročito sam takvih poruka 150 u posljednjih 15 minuta. Razumeš? Ja ranije. Sad ne mogu da eskapiram. Znači, ono, mozak mi ne funkcioniše. Ja ne funkcionišem. Nisam produktivan. Ništa, brate. Ne spavaš, umoran si. Osjećaš se, brate, ko... posljednja vreća, brate. Znači, ne znam možete kako razumeš da ti opišem. I tu je, brate, to smanjilo. Ja sam, brate, se njoj ono suprostio sve više i više svaki dan. I kažem ti, brate, ono, nisam imao eto terapije sa tim čovjekom od septembra. O to nešto malo poslije mora. Sad... I na kraju ti je pomoglo to sve što si radio s njim? Skroz. Skroz i apsolutno, brate. Ja kažem, nenormalne su metode. On kaže, masu ljudi ne uspe zato što nemaju mude da radi takve stvari. Ja sam, brate, želeo to da rešim do te mere, da sam ja, ono, stvarno, bio spreman, bež ga, brate, slupam kola, otvorit će se airbag, mislim, u kočiću, neću se ja stvarno ubiti, jebi ga. Razumeš, ono, ne interesuje me za kola, hoću da prestane. Razumeš, ništa me više ne zanima u tom trenutku, brate. I jebi ga, brate, tako je prestalo, to i šta sam, ono, još radio, brate, bilo je, brate, par puta, mišli smo, vozimo onaj karting, brate, i tu sam isto, tu i krenulo to da sam ja bio u fazonu. Sad ću ja se slupam i onda odem namjerno, brate, roknem se u gume. I ovi iz mog društva, brate, mislili kao, gledaj ga ovaj debil, ne znam da vozi. A ja, brate, bio u fazonu, cepam je anksiozno, sad ću da je, ja nju cepam, brate, neči ne može. Mislim, ako si, pošto on kaže, verujem, anksiozno se luda do te mere da će toliko da te tripuje, a ti treba da budiš luđi. I ja sam, brate, to bukvalno shvatio, ja budiš luđi, nikakav problem, brate, sad ćeš koliko sam ja lud. I, brate, tako sam generalno ono, i rešio, razumeš, moraš da se suprotstaviš, brate, tom problemu. Tako da, brate, kogod ima ono anksioznost... Neka traži pomoć prvo. Neka traži pomoć, brate. Drugačije nećeš rešiti. Nije sramota tražiti pomoć, brate. Sramota je trpeti jer brižnju kod tebe, brate, mnogo ispaštaju. Znači, svaka čast, brate, toj devojci s kojom sam bio 4,5 godine, brate, ono, skida me kapu, brate, za taj period, brate, ono, car. Ja da sam bio u toj situaciji, ja bi potencijalno napustio, ono, bio bi fuzon. Manime, idi leči se, da. Idi, brate, leči se i teraj se, brate, i ti, tvoja anksioznost. Mislim, malo me razumeš, suludo sve to što sam radio, ali, brate, iskreno ti kažem, ono, ni najmanje me nije sramota, brate, zato što sam pokazao sebi, brate, da zapravo ako nešto stvarno želim, ne postoji, brate, ta granica. Bukvalno ne postoji. Rešio sam da ću da rešim to i, ono, zgazit ću je, brate, kako treba. Tako da, brate, generalno, mislim, gledaj, hvala Bogu, u tom cijelom periodu. Mislim, gledaj, ja sam rešio tu anksioznost, nemam pomenja, negdje u septembru. To je sve mnogo krenulo, znači pre par mjeseci. I hvala Bogu, brate, stvarno što sam se dosta trudio, brate, oko ljudi, što imam, brate, generalno dosta ljudi koji mi pomažu sada i koji mi podržavaju generalno tu za pić, pogotovo, da kažem, ta moja najbolja drugarica Aleksandra, koja, brate, ono, da nije nje, ja mislim da bi pić, brate, pukao. Tako da, brate, ono, veliki respekt za nju i hvala ti, vrate, što si mi najbolji ortak. To je, na primjer, ono, vrate, što kroz klijenta, vrate, dok radiš sa njim, možeš, vrate, da upoznaš da ti bude ovako najbolji prijatelj, neko ko će najviše zapravo ti pomogni u životu. Tako da, kako se zove, znaš, treba, vrate, ljudi da se suoče sa svim svojim problemima, jer smatram, ako se ne suočiš, ispaštaćeš mnogo, vrate, u životu i dosta stvari ćeš da propustiš. Evo, ja sam se, vrate, tek sad u februaru skroz ono full on vratio da mogu da funkcionišem skroz, jer, brate, poslije te anksioznosti krene ti, brate, taj tvoj umor koji si ti imao, brate, da i lenjost i svašta nešto te, brate, spuca i ta neka blaga depresija, razumeš, od svega.
i od stresa koji si preživeo i onda nisi jednostavno ni produktivan niti bilo šta. Pa koliko puta smo brate ti ja trebali da se vidimo. Pa nema trika, brate. Znaš, ono. Ali dobro, imaš sad, evo, iskreno, znao sam da imaš to pričao s im, ali nisam znao da je to do tog nivoa, tako da sam ovo prvi put čuo sad kao i... Do tog nivoa, brate. I gledoci, ali kažem ljudi, ako imate problem, mislim, možete prepoznati ovdje šta i tražite pomoć, nije sramota. Nije, definitivno. Ma kakva sramota, brate. Sramota je ne tražiti. Nećeš sam to da rešavaš. Pa da, brate, ali to ti ono, isto ti je, brate, u životu kao u biznisu. Znači, ti ako vodiš neku kompaniju, ne možeš ti, brate, se baviš i marketingom, i logistikom, i distribucijom, i ovo i ono. Moraš da zapošćiš ljude koji se razumiju tu bolje od tebe. Isto ti tako, brate, i sa tobom, i sankcioznost. Šta će ti, brate, reći? Čitaš knjige? Brate, nemoj me zajebavaš. Samo treba naći odgovarajuću osobu koja će ti sigurno pomoći. Mislim, kod mene, generalno, znači, ne funkcioniše shvatanje, jer sam ja jako svjestan, razumeš svega. Meni, ne treba ti mene da ubeđuješ da ja nešto kapiram, ja to kapiram, brate, na prvu. Znači, meni su trebali konkretni primjeri. Ja sam našao psihoterapeuta, brate, kom trebaju, kog se zove, preko kog imam, brate, te konkretne primjere koji mi je dao. I sad na meni je bilo, brate, da ja to sprovedem. Znaš, ono, on je mene smarao jako, jer ja dosta puta nisam htio, brate, da ispunim te neke stvari. Međutim, brate, kako je vrijeme odmicalo, brate, kako tebi se više muka svega toga, ja bih, brate, skupiš muda, zgaziš, brate, to što treba da zgaziš. Na putu do toga potencijalno ne zgaziš nikoga, ni ne udariš u banderu i to. Zaustaviš milimetar. Pa, brate, mislim da je bilo ovoliko od bandere, brate. Pomislio sam da je ona, do duše, tebe se čuknuli kolima beše, to jest. Ma da, brate, to mislim, to je glupo. Rekao da nije to. Ma bilo. Ne, brate, ja vozim i lik mi samo uleći iz ulice sa stop, ono, ja imam prvenstvo prosto, pam, u mene. Ja bukvalno gledam, rekao, buraz. Kako? Gdje žuriš? Ne, ja još kao stojim tu, ja se krećem 10 na sat i on ide lik, vidi me i bam. Ja rekao, fuck. I šta kaže? Jebi? Pa, bukvalno izađe, jao brate, izvini. A ja treba kačem kola na prodaju za 2 dana. Bukvalno blemo da je, svaki ti čas, brate. I to ono, A5 u A5 je rogu. Čekao, matori. Lamenski. Ne, znači, tu te nije proradila anksioznost. Nije, brate, tu sam bio u fazonu, ako ga nisam slupao banderu, brate, bar će ovaj da mi refundira što me je slupao, bo ne me dupe. To je. Ovako ne bi imao pokriće, još bi, brate, potencijalno završio u nekoj ludnici jer sam lud, brate. Kao, objasni šta si radio, leči anksioznost. Leči anksioznost, brate, nisi pod psihoaktivnim substancama, nisi, brate, pa nisi naduo, nisi pijan. Nema šta drugo. Normalan si, znaš, i kao zaletio si u banderu. Slušaj, druže, imamo sad tamo dobro mjesto. Sad ćemo da te šifrujemo. Imamo mi tamo dobro mjesto, samo probaj ovu košulju. Tako bi bilo, brate. Tako da dobro je, brate, sve to prošlo na kraju. Jako sam zadovoljan. Ono, verujem da, brate, sve više ljudi će imati, brate, problem sa anksioznosti, pogotovo, brate, zbog društvenih mreža, jer ti mnogo pumpaju. Verujem da je to bio, brate, generalno i stres od ove korone, brate, jer masu ljudi, brate, ono, pumpaju kako, brate, svašta nešto se tu dešava, ali ajde, mislim, nije to sad tema, razumeš, ali poenta priče jeste, brate, da te društvene mreže, koliko god su dobre, mora mnogo da se vodi računa o svemu tome i šta pratiš i kako pratiš i da li veruješ i kako veruješ, razumeš, jer može da ti stvori, brate, probleme. Pogotovo te psihičke probleme koji su generalno najteži problemi i problemi koji će ti psihički dovesti do pravih zdravstvenih problema.